Naš gost ovoga jutra, gospodin Nenad Čanak. Dobro jutro, dobrodošli. Nenade, bio si na crnoj listi, zabranjen nekoliko dana. Dao si u trenutku nacionalnog ponosa, što je Novak Đoković rekao ne novom svjetskom poretku i postao lider slobodnog sveta, jednu nepromišljenu izjavu. Rekao si da on nije stradao u Australiji zato što je Srbin, nego što se nije vakcinisao, upotrebio si jednu ružnu reč koju ne moraš da ponavljaš, ali može da ostane priča. Ti kažeš da je on ostao u Australiji najveći Srbin. Meni je, ali iskreno žao, što je jedan takav sportista sebe dovede u poziciju da zbog, pa ne znam kako to drugačije nazovem nego ne higijena, sebe dovede u poziciju da ga od apsolutne istorijske legende odvoji tako. Nešto što je najobičnije sueverje, ajde da tako to nežno nazove. Mislim, treba razumeti da bi čovjek bio u nečemu najbolji, on mora jako mnogo stvari da žrtvuje. I da, naravno, ako neko posveti život jednoj stvari, kako kažu mudri ljudi, ko pogodi jedno, promaši sve ostalo. Mislim, to je jednostavno tako. Ne možete očekivati da neko bude i najbolji, ne znam, teniser svih vremena i da bude doktor farmakologije i ne znam, akademik, ne znam. Mada, čujemo da je kupio neku farmaceutsku firmu u Danskoj, koja će se boriti protiv korone. Zato je iznenadilo ljude, jer se pokazao kao humanista u doba korone, dosta je donacija dao i za Srbiju, i za Australiju, i za kupovinu respiratora, i vakcina, i maski, i razne medicinske opreme. I zato su ljudi bili šokirani zašto on traži medicinsko izuzeće, zašto se nije vakcinisao. Iako mu kažu, nema više Roland Garrosa, nema Wimbledona, nema US Opena, zatvorit ćemo ti sve, uništit ćemo te. Mnogi su i uništeni na taj način na kraju karijere. Upravo o tome govorim. Jednostavno, ja ne razumem. Da bi sve žrtvo, on je svestan šta je ispred njega. Da mogu da ga prebrišu, iako je najveći na svetu. To je tačno, ali ja i dalje ne razumem, jer to je pitanje zaista sa nekako isterivanja inata koji ja ne razumem. Tim pre što, nažalost, korona i dalje uzima ljudske živote i ta priča, ne znam, sada ovaj soj omikron je nešto... Da to ubija koronu, da... Evo i ti si do pre neki dan, i ja sam do pre neki dan imao koronu. Pa znam, ali ja sam imao, bio sam pozitivan 5 dana. Od tih 5 dana, izvinim samo, 2 dana sam imao temperaturu 38,8, 2 sata sam imao temperaturu 38,8, pala je temperatura i malo sam šmrckao i to je bilo to. Međutim, ja sam 3 puta vakcinisan, 3 puta sam vakcinisan, vakcinisan sam i protiv sezonskog gripa i protiv pneumokoknog zapaljenja pluća. Kako kažem, ako ćeš da se čuvaš i Bog će te čuvati, ako... Evo, ja sam vakcinisan i dobio sam u 3 mjeseca 2 puta korona. Pa dobro, ali si još uvek... Ali ni to nije garancija bio. Ali očigledno da je to bio mnogo blaži oblik. Ja nisam ni imao temperaturu i imao sam temperaturu 34,5 i meni je ministar Zlatibor Lončar rekao da treba da mi neki lekar prepiše da ogrejem svoje kosti, da li Sejšeli, da li Maldivi, da li nešto Karibi, da neki tajkun plati ako nema već socijalno Srbije. 34,5 si imao temperaturu? Ja i sad imam temperaturu tako. 34,5? Jeste. I u sred korona si imao 34,5. Pa ako smijem da primetim, druže Mariću, da sam zlonameran, onda bih rekao da ti nisi čovjek nego gmizavac. Pa ne znam šta je. Kaže ministar Lončar da moram da idem na topli, ja moram. Gde si ti video sisara s takvom temperaturom?
Pa ja sam medijski fenomen, očigledno. Pa okej. Tu nešto je između žabe i zmije. Dobro, ne znam, reci ti šta god hoćeš. Ali da se vratimo na slučaj Novaka Đokovića. On je sa ovim slučajem pokazao da je najveći od nas po stoti put i da je najveći Srbin. Izvinjam se. Nije najveći od nas, nego je najveći teniser na svetu. Znači, nije najveći od nas. Zato što najveći, moraš reći u čemu? Jer samo najveći, onda znači da lekari koji izgiboše da ljudi prežive nisu najveći, a jesu. I to upravo oni koji su glavom platili to što su spašavali tuđe živote. Imaš mnogo ljudi koji su veliki u svojim profesijama, koji nisu tako vidljive ili tako popularne ili šta ja znam. A verovatno su svetske veličine. A svetske su veličine. Imamo mi ljude koji su svetski naučnici, za koje niko nikad nije čuo. A istovremeno imaš situaciju da ljudi koji su u sportu ili u estradi ili šta tako, dobiju ogromnu popularnost i novac, što ne bežimo od toga da kažem, koji jednostavno je posljedica okolnosti. Pa dobro, to je tako. Naravno, da bi se bio najbolji na svetu, znaš ti koliko treba rada i odricanja da se to bude. Ali ne može se očekivati čovjeka koji je... Ali samo bi Srbin to žrtvovao. Ljudi kažu, da li bi oni smeli njega da zaustave u Melbourneu da je Amerikanac, da je Francuz, da je Britanac, Nemac, ne bi reč rekli, nego su ga napali zato što je Srbin. A ja sam rekao, nije bi ga, da je Amerikanac, on bi bio vakcinisan. Da je Nemac, bio bi vakcinisan. Da je Britanac, bio bi vakcinisan i ne bi bio problem. Tako je. I to je cijela priča. I kao što su nekoliko Srba igraju tamo jer su vakcinisani. Pa znamo li o čemu se tu radi? Ti možeš da tvrdiš koliko god hoćeš da, ne znam, postoje vanzemaljci, zavera, istorijska, planetarna, Vatikan, Kominterna, masoni, iluminati, mislim da svi... Ma naravno i da svi rade na tome da Milomir Marić ono kao ima što nižu temperaturu. Jeste. Ali mislim, kako kažem, to je sve lepo i krasno na jednu stranu. Na drugu stranu, kad dođeš do toga da se treba suočiti sa tim propisima, izvinjam se, pasoš, to je jednostavno ogromna količina neslobode. Šta ima meni država? Kaže čipovani. Oni nas prate. Ne treba ti čip, pasoš. Ne treba ti čip. Zašto bi neko... Pa nego ima čip. Ali šta će čip, brate, kad imaš mobilni telefon? Preko tog čipa na pasošu ne mogu da te lociraju, a preko čipa na mobilnom telefonu mogu, preko SIM kartice mogu da te lociraju. Još gore nego da si čipova. Znači, pasoš je ogromna količina neslobode. Pa do pre 100 godina nisu trebali pasoši. Ljudi putovali bez dokumenta. Šta ima da ti neko određuje, ali ti smeš ili ne smeš da putuješ? Pa su države izmislile pasoš. Pa nikom ne pada na pamet da se pobuni i kaže neću da idem u vašu zemlju zato što mi tražite pasoš. Bilo je takvi Srba, bilo je. Pa znam, ali kao kažem, i onda ih smatraš šta da im radiš, da li da ih uhapsiš ili ih hospitalizuješ. A ovde kada dođe neko kaže ja neću u vašu zemlju zato što ne priznajete, nemam pojma, to moje pravo da ne budem vakcinisan. Pa čekaj, isto tako imaš pravo i da nemaš pasoš. A onda ne možeš da putuješ, tačka. Isto ovako. Imaš pravo da ne budeš vakcinisan, ne onda te neće pustiti u zemlju zdravo. Koji deo nije jasan? Meni je strašno... Sad je sud presudio danas da nijedno krivično deo Novak Đoković nije napravio, da je on u skladu sa zakonom dobio vizu, ušao tamo, ali da su oni morali da presude da se ne bi ljutio ministar u australijskoj vladi. Tako je presuđeno jutros. Pa šta? I čekaj, ti ne vidiš tu ništa neobično. Ja vidim u tome istu politiku kakvu imaš u svakoj zemlji. Zato što, izvini... Da je to demokratska zemlja, da ne bi oni žrtvovali Novaka Đokovića da bi ostali na vlasti. U demokratskim... Molim... Da ovaj premijer, da ne bi izgubio izbore, što je mučio narod u vreme korone, on je morao da izbaci Novaka Đokovića. Mučio narod u vreme korone time što je insistirao na jakim anti... Pa je video puštao pse na narod, policajce, tu kojih je dve godine... Koga?
Koga? Narod. Nije narod, nego antivaksere. Nije narod, nego antivaksere. Zato što... Pse pušuje, pa jesi vidio? Ti si jedan etalon prevaranta kakav ne postoji ponosim na ovim prostorima. Ponosim se, to ajmo dalje. To, ne, ali zašto? Zato što zameniš tezu u jednoj rečenici. Kažeš, tu kao narod. Nije narod, nego antivaksere. A antivakseri su štetočine koji prave štetu i sebi i drugima. Što prave sebi, to je još i ajde. Mada i to nije i ajde i ajde, jer bilo bi ajde i ajde da kažu, dobar dan, ja neću se vakcinišem i ne priznajem ovu vašu nauku. Pošto ne priznajem nauku, ako se razbolim, nemojte me nositi u bolnicu, nego, ne znam, me okadite tamjanom i, ne znam, beli luk i ren, evo ima tih tradicionalnih lekova. Pa mnogi se bore protiv korone, rakica i istrljajte mi noge rakijom i evo to je to. Međutim, to je sve lepo i krasno, ali to neće niko da uradi. Nego onog momenta kada počne da ne može da diše, onda svi ti lekari koji su mu govorili nemoj čoveče, vakciniši se, uradi nešto za sebe i za druge, na jedan put dolaze u poziciju da treba da mu spašavaju glavu. Pa imao si ti takvi prijatelji u vreme korona. Ali ja o tome govorim. I upravo zbog toga, kogod je antivakser, on radi protiv države. Tačka. Radi protiv države zato što arči resurse koje je mogao da joj uštedi. A ti resursi, lekarski, medicinski i u opremi i u ljudstvu, treba da se bore, alo, ima i drugi bolesti. Ima ljudi koji imaju bubrežne probleme, ima ljudi koji imaju onkološke probleme, ima ljudi koji imaju kardiovaskularne probleme, ima ljudi koji imaju kakve god hoćeš probleme, oni ne mogu time da se bave, zato što se bave koronom, koja je tu zato, između ostalog, jer ti nisi hteo da se vakcinišeš. Pa se ti resursi troše na tebe, koji si to mogao da sprečiš, a ne na nekoga koji je dobio rak, koji nije mogao da spreči. E tu je ono o čemu ja govorim. I zato, izvini, i zato Novak Đoković, kao najbolji teniser planete trenutno, a verovatno i u istoriji, ima ogromnu odgovornost da ne dozvoli, ako je već tako zaljubljen u Srbiju, da ta Srbija troši ogromne resurse na nešto što se moglo sprečiti. A moglo se sprečiti vakcinacijom, gde si u Srbiji imao švedski 100 vakcina, da biraš čime ćeš da se vakcinišeš, pa ljudi kao, ne, to ja, ipak ja sam skeptičan. Ali ti si poznati nacionalni izdajnik. Većina Srba je bila oduševljena s ovim gestom Novaka Đokovića. On je žrtvovao takvu blistavu karijeru najvećeg u istoriji teniskog sporta, u šansu da 10. put osvoji Australian Open. On je sve to žrtvo da bi dokazao da je veliki Srbin, da trpi poniženja, da ga pošalju u zatvor. Oko njega igra srpsko kolo, harmonika svira, pevaju srpske pesme. Pa to je bila jedna milina. To samo Srbin može tako da se žrtvuje. Jeli, tebe nije malo sramota kad pomisliš da se to srpsko kolo, ovo, ono, vezuje za stvari koje su anticivilizacijske. Jel ti nije malo sramota da nešto što su narodni običaji postaje deo identiteta antivaksera, femicida, znači, ono kao, ko ne tuče ženu nije Srbin, ko se vakciniše nije Srbin, ko ne misli da je Ratko Mladić srpski heroj nije Srbin. 99% Srba misli tako. Koliko? 99%. Ovako, ovo si ovog sekunda izmislio. Evo, ali ovog sekunda si to izmislio. Kad je srpski narod poslije pada Berlinskog zida digao treći srpski ustanak protiv svetske civilizacije. I kad je krenuo... Ovo si odlično rekao, digao je ustanak protiv civilizacije. Jeste. I onda svi su bili odušeni. Oni su znali da će ostati bez kuća, da će biti bombardovani, da će biti uništeni, ali oni su bili svesni svoje istorijske misije. Nijedan narod nije smeo da ustane protiv svetske zvije. Evo, mi smemo. I zato su tako oduševljeno dočekali ovaj gest Novaka Đokovića. Pa znaš kako, to je taj tip oduševljenja kojim se dočeka opravdavanje sobstvenog primitivizma. Jer ja to antivakserstvo drugačije nego
najobičniji primitivizam. Znači, osim tebe i par ljudi. Izvini. Niko nije bio protiv tog srpskog ustanka, protiv svetske civilizacije. Koliko je vas bilo? Nije bilo pet u Srbiji. Koliko je ljudi vakcinisao? Pet izdajnika je bilo da se mi herojski samo žrtvujemo protiv novog svetskog poretka, globalizma. Koliko je ljudi vakcinisano? Pa jedva preko 50% u Srbiji. Koliko? Jedva preko 50%. Znači, samim tim nije 99% Srba oduševljeno Đokovićevim potezom. Znači, lažeš Mariću, ali kao Dritana Bazović lažeš. To je neverovatno. I nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš zato što će te neko shvatiti ozbiljno. Ja sam zbog tebe u ovoj emisiji... A dopalo ti se ovaj treći svetski ustanak protiv svetske civilizacije? Pa, ali zašto vređaš srpski narod tvrdeći da se on podiže protiv civilizacije? Ne podiže se protiv civilizacije. Pa šta je bilo poslije pada Berlinskog zida? Svi su krenuli u Evropu, krenuli u neki novi, bolji život. Mi smo krenuli u propast. I sami, niko nas nije terao. Niko nas nije terao, to je tačno. Pa Novaka Đokovića niko nije terao da ide u zatvor. Nije ga niko terao. Nije niko terao. I mogo je sve to da reši time što se vakcinisao. I mogu da bira i koju ugoću. Ti biraš reči, ja ti se zahvaljujem. E, ali znaš zašto biram reči? Zato što si me prevario jedan put kad sam bio ovde, da držim predavanje o tome kako je jednostavno biti... Srbin. Srbin. Ne Srbin. Ja sam Srbin. Nego kako je jednostavno biti profesionalni Srbin. Srpski nacionalist. I onda sam održao govor za koji je ono smeće Vojislav Šešelj ustvrdio da je moj govor iz 1991. godine. I da ga je on pisao. I zamisli... I da si ti interpretirao njegove reči. Ali ti si... Ti si... Šta ja imam sa Šešeljom? Čiči, ti si... Ti ga zoveš u emisije. Umesto da kažeš, ja sam nekim ko toliko laže kao to đubre, neću... Ne. Ti se veseliš tome da to bude što bizarnije. I to tvoje veselje pred bizarnošću potpuno muti sliku koju mediji sa nacionalnom frekvencijom treba da daju. Da bar nešto bude tu čisto. Kod tebe je sve mutno i sve je prljavo i to je ono, jer namerno zbunjuješ ljude, jer se onda... Znaš, veseliš tome kada ih zavedeš tim tvojim budalasanjima o, ne znam, Srbi su ovo, Srbi su ono. Nije istina. Nije istina. Dobro, opet si uvredio srpski narod. Rekao si, ranije si govorio lažeš kao Šešelj, sad si prešao na novu formu, lažeš kao Dritana Bazović. Pa da. Zašto vređaš političare u susednim zemljama? E, znam zašto. On mi je naročito kriv zbog toga što je prvo na priči o tome da je on, što bi rekli, crnogorski independentista novoga kova koji će u stvari da Crnu Goru kao nezavisnu, suverenu, samostalnu, demokratsku i tako dalje državu, u stvari bolje kao zastupati nego... Milo Đukanović. Nego... Ili okoštali režim Mila Đukanovića, pa se ispalo, pa ispalo da je podržao najgoru moguću vladu koju je Crna Gora uopšte mogla da dobije. E sad, ovo što se onda, njegove priče o septembarskim događajima 4. i 5. septembra na Cetin, ja lično bio tamo i video šta se dogodilo i lično mogu da potvrdim u koje su sve laži izgovorene u povodu onoga što se tamo događao. Ja bio. Za razliku od onih koji su tamo slali duge cevi i, mislim, pravili ono desantno drvar tamo na Cetinski manastir. I tako dalje. Znači, zbog toga, kad se neko lažno predstavlja, ja ne mogu drugačije da ga nazovem nego lažovo. Nema tu mnogo pameti. Znaš, a to što kažeš da je Novak Đoković, ponovit ću, velika našeg vremena, ponos ove zemlje, zato što isto kao što je ponos i... Prva pozitivna stvar o Srbiji posle satanizacije 90-ih,
predstavljanja Srba kao ratni zločinci. Prvo značajne ime je od Tita, koje je stigao u džungu, koje je stigao u pustinju, koje je stigao... Sve se slažem, ali pazi čovječ. I sad, posle svega, treba da ga vakciniš. Pa znam, ali upravo je to poenta, što je to tragedija. Da, posle svega treba da ga vakciniš. Umesto da je poveo ljude za sobom... Čekaj, ti misliš da je on prvi trebao se vakciniš? On je mogao da spase nebrojene živote, da je to uradio prvi. Da se prvi vakciniš. Da se prvi vakciniš. Je li bio veći Srbi nego što? Nego kad je rekao ne vakciniš. Evo sad ću ti kažem. Vidio. Svako ko je srpski patriota, ali ne ove sa J, ne patriote, nego patriota, istinski patriota, kao recimo ja. Ili ja. Za tebe sumnjam. Pitanje, da li Srba treba da bude više ili manje? Više. Više. Jel to, možemo se složimo da je to patriotski? Oko toga nema spora. Nema spora, odlično. Zahvaljujući svim ovim kojima su puna usta patriotizma, Srba je manje. I u Srbiji i na svetu. Zašto? Zato što jednostavno nemaju uslove za normalan život i samim tim se iseljavaju, raseljavaju, asimiliraju i tako dalje. Jel to činjenica? Da li Srbi treba žive bolje ili gore? Da li treba više standard ili niže? Više. Zašto otkad je ovih srboljubaca i patriota žive gore, a ne bolje? Jer su je zaverili protiv Srba. Sve internacionale su se bacile na jadnu Srbicu. Nije tačno, jer srpska izreka kaže da vrediš onoliko koliko imaš prijatelja. Je li tako? E, umjesto toga mi smo došli u poziciju da na jedan put nas svi mrze. Pazi, a ja razumijem da nas mrzi po neko. Mada i to mi je malo čudno. Pa da nismo izuzetni, ne bi nas mrzeli. E, bravo, bravo. U stvari je sve to zavist. Na čemu nam zavist? Zavide nam na minijaturnom učešću u svjetskoj ekonomiji. Ja hoću da vam kažem na čemu nam zavide. Čujmo. Evo, vi ćete da se verujem složite. Jedino na čemu mogu da nam zavide na vašoj lepoti. I tu se slažemo. Ali, Nenade, sjećaš se onih vremena kad je bila ona divna Jugoslavija? Ovo je bila divna odjava. Kad je počela srpska nesreća, žene su nam sve lepe. Čekajte, eto, bar nešto lepo u zemlji Srbije, ali zavide nam možda i na našoj istoriji. Sad vas vodim na jedno mesto koje je pored Buvljaka Marićevo, omiljeno mesto u Beogradu. Znači ili Narodni muzej ili Buvljak. Da, odmah je rekao sve.